Dobroveče. Sklon sam večeras da unapred kažem da se većina vas neće identifikovati sa ličnošću našeg večerašnjeg gosta. Isto tako sam sklona da unapred kažem da svako od vas koji je u nekom trenutku se osjećao da je sateran u neki životni ćorsokak, da ne zna ko je, da kada spozna ko je, da bude još teže, da ne zna kako donese odluku, svako od vas ko se osjetio toliko odbačeno, toliko usamljeno, sa potpunim odsustvom bilo kakve podrške, najmilijih, najbližeg krvnog srodstva, društva i zajednice. Svako od vas koji je osjetio takvu vrstu usamljenosti koja se rađa iz patnje i bola, jer ne znate kako da nastavite život i ne znate šta da radite sa svojim životom i ne znate kako se opravdate okolini da ja sam to što sam. Ako ste to vi, onda ovo večeras priča o vama. Gledajte Život priča. Mene su, kao pedera, okarakterisali drugovi još u 5. razredu osnovne škole. Pretpostavljam samo zato što sam vreme provodio sa drugaricama. Nisam igrao fudbal niti voleo fizičko, a nisam ni jurio i hvatao devojčice poput ostalih vršnjaka. Verujte mi, kada su me tokom osnovnog obrazovanja vršnjaci prozvali pederom, nisam ni znao šta znači ta reč. Od njih sam doživljavao najbrutalnije nasilje. Šikaniranje, napade, omalovažavanja, vređanja. Tortura je bila toliko jeziva da sam osnovno obrazovanje završio jedva, uz stalno odsustvovanje iz škole, uz razne, često izmišljene razloge, samo kako bih makar na dan izbegao školu, a samim tim i brutalno zlostavljanje. Što sam bivao stariji, počela su otvorene maltretiranje na ulici, u školi, kafićima, na putu do doma zdravlja. Iako sam preživeo pakao, nije mi žao što sam se javno deklarisao. Sada sam dovoljno odrastao da znam da to što sam drugačiji je zapravo neki moj dar. Bavim se LGBT aktivizmom, a moj primjer je podstrek i drugima da budu ono što jesu, a ne da žive u strahu u 4 zida. Ja sam Stefan Radović. Ja sam homoseksualac. 26-godišnji mladić iz Kuršumlije, Stefan Radović, večeras gost emisije Život priča. Stefane, dobroveče. Aplauz za dobrodošlicu. Ja sam Stefana na početku rekla da ovo neće biti priča o seksualnoj orijentaciji toliko. Da ovo neće biti toliko priča o homoseksualnosti. Da će ovo biti priča o nečemu što ste vi prošli kroz vaš život dok niste u stvari spoznali ko ste. A onda drugi deo šta ste prošli kada jeste spoznali ko ste. Da, ja sam dok nisam znao ni ja ko sam sam, doživeo najbrutalnije napade, vređanja i omalovažavanje u školi i to je krenulo od 5. razreda osnovne škole. To je 5. razred, znači to je nekih 10 godina, je li tako? 10-11 godina? Pa da, 5. razred osnovne škole u Kuršumli, jednoj maloj sredini na jugu Srbije, mislim. Šta se dešava u tom 5. osnovnom? Imate 10 godina, šta se dešava u vašem životu? Ja sad sa ove tačke gledišta, ja sam od uvijek bio različit. Ja sam to nekako... Tada sam sa devojčice, osjećam se u preškolskom, ja su igrali neke utiče, nešto sa barbike, sa devojčicom. Mislim, uvek se jasno videla ta različitost i samo onaj ko nije želeo, taj nije ni video. Mama i tata nisu želeli da vide? Nisu želeli, pa oni i sad ne žele da vide tu različitost, a zapravo pakao je nastao... Mislim, da ja znam da i ranije bilo tog nekog zadirkivanja od strane vršnjaka, ali da sam ja svestan, to je bilo 5. razred osnovne škole, kada su se javili ti, mogu reći slobodno, to je pakao. To nije život, to je bio pakao. Šta znači to kad mi to kažete? Pa to znači da je meni u 5. razredu osnovne škole prekinuto detinjstvo. Ja od tog dana, bukvalno, živeo sam, a nisam živeo. Šta su vam govorili? Pederčino, pederu, tebe treba ubiti. Svaki moj pokret, bilo i šamaranja i... Mislim, ali bukvalno jedan bakao. Jedan bakao koji sam ja onako... Pa nisam da mogao da se drpam. Ja sam čak i tada u 5. razredu se trudio da kažem nekome, računajući da će mi taj neko pomoći. Ste vapili za pomoć? Jesam. Tako mali? Tako je. Ja sam još tako mali... vapio, ali možda ne ja umom, ali moje telo je vapilo za pomoć. Znate, ja sam padao u nesvest. Ja ništa nisam mogao da jedem. Ja sam sebe doveo 45 kilograma. Svakog dana kod doktorke sam završavao na infuziji. Mene su u životu držale infuzije.
a sve kao posledica stresa. Kakav je osjećaj bio taj, kad treba da krenete u školu među tu decu? Jeziv. Jeziv da vam pada, prvo vam pada na pamet šta da uradite, samo da ne idete. Da izbjegnem susret sa tim, nazovimo ljudima, mislim ljudima, valjda su ljudi. Ove, u mom slučaju nisu bili, ali eto, vode se kao ljudi. I ove, psovali su vas, pljuvali, gađali su vas kamenjem? Jeste, psovali, pljuvali, gađali kamenjem, izbegavali, odbijali svaku komunikaciju sa mnom. Ne mogu... Ste stalno bili sami, Stefan? Stalno. To mi je najteže palo. Od svega, ja nemam detinjstvo. Ja nemam detinjstvo i ne znam šta je to detinjstvo. Nemam to radovanje u detinjstvu. To samo znam iz novine, iz knjiga. Ja volim da čitam knjige, jako puno čitam, ali samo u tim knjigama znam šta je to neko detinjstvo. Bežali ste u knjige? Tako je. Tako je. Knjige su mi bile onako nešto što mi je isprva pomagalo, ali nažalost vremenom je taj teror toliko bio jači da psihički nisam mogao ničemu da se posvetim, da sam padao se u dublju depresiju. U jednom momentu ste se vi tako mali odlučili da se obratite školskom psihologu, da kažete, da vapite za pomoć. Šta ste rekli? Ja nisam znao šta te njihove reči znače. I nije mi bilo jasno. Da li sam ja to što oni govore? Ili zapravo, to je jedna takva konfuzija. Jedan takav pakao. Doživljavate tu jednu vrstu nasilja, a sa druge strane vi ne znate šta ste goste. I da li ste to što oni govore? Jer vi ste peti razred, mislim, šta znate realno? Ne znate ništa. A kamo li da li ste kog seksualnog opredeljenja? I onda sam se u tom beznađu obratio školskom psihologu, gde mi je pritom starija gospođa rekla, ma proći će sve to. Gde je meni još tada bilo jasno da kod tog psihologa više ići neću. Mislim, tu nema pomoći, ajde tako mogu da kažem. A onda sam na razrednom času, kada je razredna rekla da napišemo da li imamo neki problem, to se je odeljenska zajednica, mislim, tako se zove, da. I ona je rekla da napišemo da li imamo neki problem. I ja sam napisao, mene zovu Peter. Tako sam se to usudio, prosto to je bilo neke, kako da kažem, ja sad sa ove tačke gledišta, ja ne znam ni to kako sam se usudio. Tada, sad, peti razred. Ali vam laknulo kad ste to napisali? Jeste. A i dalje niste znali značenje toga što ste napisali? Ne, samo mene tako zove. I ona je čitala, između ostalog, drugi šta su pisali. I kad je došla do toga, rekla je, deco, ona rečno slovo P da se izbaci. A mi smo, sad mi je to bilo pakao, sad mi je, ne ukažem smešno, sad mi je ironično, a mi smo u odeljenju imali dečaka, to je učenika, koga su zvali Pauk. I svi su pomislili da njega ne treba zovu Pauk? Tako je. Svi su pomislili, gledali u njega, čak se šalili. Nećemo više da te zovemo Pauk. I vi ste opet ostali bez... Ja sam tako tada ostao potpuno, to je bilo, to je psiholog ništa, tada je razredna ništa. To je bilo, sad već nije ni pakao, sad već ne znam kako, sad više nemam kome da se opratim. Što se dešava u kući, Stefane? Jedina osoba, a nažalost mi to nekako ljudi kasno shvatimo da je uz nas, to je bila moja rođaka koja je preminula od kancera u 39. godini. Ona je jedina bila uz mene. Verujte mi, ja čak ne znam ni po čemu bi ona bila rođak i kako nešto je mom ocu svoja. Jedina je osoba koja je bila uz mene. Krivo mi je što možda ni to nisam znao do trenutka dok nije preminula. E, kada je ona preminula, onda sam vidio da je zapravo zaista jedina osoba koja je bila uz mene ona. I roditelji, kao roditelji, nikad nisu želeli da vide. Nije bilo moguće da neko ne vidi i ne čuje kako mu dete u Kuršumliji, opštini sa 15.000 stanovnika, na ulici gađaju, omalovažavaju. Nije moguće da roditelj ne vidi da mu dete mršavi, da dolazi hitna medicinska pomoć, da
je zatvoren u sobi. Jesu ulazili roditelji u sobu da pitaju, sine, šta ti je? Ne. Ne, ja moram samo da kažem da ja moje roditelje volim najviše na svetu. I ja ne bih da ispade sada da ne. Ja pričam samo činjenice koje sam ja, nažalost, doživeo u nadi da se nikome, da barim, ako ovim putem, barim jednom roditelju, se vidici prošire i reaguje nekako adekvatno, to je moja misija, ja sam zadovoljna. Ja moje roditelje volim najviše na svetu. Ja ih ne krivim, ali je teško da im oprostim mnoge stvari. Mnoge stvari je teško da im oprostim, jer sam doživeo pakao. Oni nekako kao da nisu želeli da primete. Je li vi do kraja osnovne škole ne shvatate vašu seksualnu orijentaciju i dalje? Ne. Ili? Ja... Znači, do kraja osnovne škole vi i dalje ne znate ko sam ja? Do sedmog razreda, kraj sedmog razreda, početak osmog razreda, baš u okviru tih terapija u Nišu, dobro, ja odlučujem da ostvarim jednu komunikaciju sa muškarcem iz Niša u želji da vidim šta se to zapravo dešava. Sedmi osnovne. Kraj sedmog osnovne. Sedmi osnovne, dobro. Da, tako. Dobro, dobro. Onda mi je nekako bilo bitnije da vidim šta se tu više događa, da li ja to jesam ili nisam, ili je zapravo to sve uticaj okolje. Ne znam, to je takva konfuzija, da ne može logično da se objasni. I ja sam tada, prilikom jedne kontrole, stupio u kontakt sa mladićem koji je fudbaler u fudbalskom klubu Radnički, koga bi mnoge devojke poželele, to sad mogu slobodno da kažem, mislim. Ja kad sam ga vidio, ono... O, pa iskreno, mislim. Ovo je bilo dosta iskreno, da? Pa jest, ali stvarno. Da, zgodan, zgodan, ko bog. Ali kao bog. Mislim, fudbaler, onako, pravi fudbaler. Mi se viđamo u sam centar Niša, što bi rekli u Nišu, kod konja. Mislim, tako. I odlazimo na piće. I tu obavljamo jedan tako divan razgovor. Ljudski razgovor. Vi pričate sa nekim. Tako je. Napokon ja pričam sa nekim. I taj vas neko ne vređa? Taj me neko ne vređa, taj me neko sluša. Ali ja opet pričam izokola da ja imam neke probleme u školi, da sećam se ovo, ali ne o čemu si, šta radi. Jer ja nekako ne znam što smo se mi videli. Iskreno da vam kažem, ja ne znam što smo se mi videli. Ja recimo, ne samo što ne znam ko sam, nego ja tada nisam ni znao kakve sve posljedice može da nosi to javno eksponiranje sa nekim. Ja se sećam da on mene u jednu trenutku podiže ovako u centru Niša. Taj zagrljaj nikada, naravno, neću. Taj topao ljudski zagrljaj. To nema veze, to nikakva ljubav, to nema ljubav. Mi se prvi put vidimo u životu. Ali taj ljudski topao zagrljaj, koji ja nikada nisam dobio, pa ni od koga. Bukvalno ni od majke, ni od oce, ni od... Nikada. I meni je to... Ja to ne mogu da opišem. To su tako... To rečima već isto ne može da se opiše. Je li moguće, Stefane, da je to bio prvi put posle 5-6 godina da vas je neko zagrlio? Prvi put. Da mi neko tako ozbiljno, srdačno, i zbog svega što je čuo, i prosto zbog mene. I to je bilo fenomenalno. Napokon. I to me jedno vreme držalo u životu. Taj zagrljaj. Taj zagrljaj i ta komunikacija sa njim. Onda se Stefan nadao da će ovaj život krenuti negde na bolje kada krene u srednju školu. Nova sredina, pa novi ljudi, pa novi početak. To je toliko ljudski, pa se svi nadamo da će negde biti bolje. I čekao je taj polazak u srednju školu, kada je negde shvatio i ko je, sa velikom dozom optimizma. Pogrešio je. Stefan je jedva čekao da krene u srednju školu, verujući da će se tada sve promeniti. Nova sredina, novi ljudi, novi početak. Verovao je da se tamo niko neće zanimati njegovim izgledom, ponašanjem ili stavovima, posebno jer ništa od toga nije isticao. Prvog dana srednje ekonomske škole u Kuršumliji ušao je u učionicu i seo u klupu u srednjem redu. Kako je ušao, počela su podsmevanja, zadirkivanja i dok se okrenuo, video je da se ceo razred podelio. Svi su prešli u levi i desni red klupa, a u srednjem redu je on ostao potpuno sam. Čuje kako šapuću, on je peder. Sedao je u klupi dok su mu suze jednostavno tekle niz lice. Tada je odlučio u školu više neće ići i napustio je.
U početku izmišljao razloge za izostanak iz škole, iako mu je zdravlje, i fizičko i psihičko, zaista bilo ugroženo. Zatvorio se u svoju sobu, a da ga niko nije pitao zašto. U tom momentu nije imao ideju šta će i kako dalje sa svojim životom. Te polazak u škole ponovo doneo sve ono što ste preživljavali unazad godinama. Potpuno, potpuno sam. I vi, Stefane, rešavate da napustite školu. Uvek je u meni bila želja da se borim. Pa je sam to, ja sam znala, to su ti ljudi, neće se tu promeniti, neće doći deca iz Beograda u ekonomskoj školi u Kuršubli sada. To su sve ti, ta deca, ti ljudi, tada, ali ja ću da se borim i ja ću tamo da idem. Međutim, kada sam ja otišao prvog dana u školu, ja sam bio zaprepašćen tom reakcijom i time. Jeste li živjeli, Stefane, sa idejom da niste dovoljno vredni? Tako je. Da niste dovoljno dobri? Jeste. Jer su, znate, taj pritisak okoline je strašan. I postoje, nažalost, osobe i u tom periodu koje sada nisu među nama. Ja sam nedavno sa svojom sestrom o jednom dečaku govorio koji je, mislim, proživljavao sve i svašto, nažalost nije među nama, bacio se pod voz. I naravno nikad nije ni šta ni kako, ali mi znamo da je trpeo veliki pritisak. Zbog iste stvari zbog koje ste trpeli, to je zbog homoseksualnosti. Tako je. Kažete mi, kad ste napustili tu srednju školu, mi, ljudi su skloni da imaju obrambene mehanizme. Vi dan danas kažete da ne krivite vaše roditelje. Ako vam nešto, znači ja to poštujem, ali eto, to su neke vaše odluke. Imamo obrambene mehanizme da okrećemo glavu i da nešto ne primetimo. Međutim, roditelji moraju da primete da im dete ne ide u školu. Vi sedite kod kuće sa spuštenim roletnama u zatvorenoj sobi. Znači, oni primeću da vi ne idete u školu. Jer vam neko kaže... Pa idi, sine, u školu. Tako je. Ne. Nije bilo tih reči idi, sine, u školu, ali je bilo tih napada. Znači, jedino što se zasnivao taj neki odnos u tom periodu jeste na tim napadima zašto, ne zašto ne ide, nego zašto je loš đak u školi. Šta radite u toj sobi? Znači, to su nedelje, meseci. Sedite zatvoreni u četiri zida. Kako da vam kažem, da. Ja, znači, ako kažem odem u školu, odem kod tog manastira, to mi prođe po dana, mislim, pre podne, u zavisnosti, išli smo jedan mesec pre podne, jedan popodne, a onda se vratim u toj sobi, ležim, pijem vodu i to je to. Ako i pijem i tu vodu. Ja znam kad je rekla jednom doktorka, jel ti piješ i vodu uopšte? Ne jedete ništa? Pa znate šta, ne jedem, mislim, pa ne jedem. Moglo bi se reći, apsolutno, mislim, ako je jelo dva, tri parčeta nečega, onda ne jede. Znate, moja sestra, ona sada studira u Nišu, ja i ona smo uvijek imali, ali ona je znala da od njih zavisi. Ona je znala da od njih zavisi i da čak i sada fakultet, sve to oni finansiraju. Oni su se u potpunosti posvetili njoj da izgrade jednu osobu po svojim željama i planovima. Vi se niste uklapali u očekivanja roditelja? Ne, nikada. A ako mislite da... Pa ne mogu da kažem da je i moja sestra upisala taj fakultet koji ona želela. Nije. Nego onaj fakultet koji su roditelji želeli. Jeste se osjećali da izneveravate očekivanja roditelja? Meni je bila totalna konfuzija u glavi. Ja nisam znao ni šta se dešava, ni kako se dešava u tom nekom periodu. Za te neke porodične trenutke znam isto samo iz knjiga, televizije. Onda polazimo od toga da ni oni možda... Ali, znate, mi nismo imali neka normalna srećna okupljanja, novogodišnja, božićna. Nije bilo te atmosfere porodične ljubavi? Atmosfere, lepo ste to rekli, atmosfere. Bar nekad se ja pojavim. Bar nekad sam ja tu. Jer ja ne mogu znam šta se dešavalo kad ja nisam tu, zaista. Ali kad se ja pojavim, kada sam ja tu, to se nije dešavalo. I smatram da, sada sa ove tačke gledišta, nijedan roditelj ne sme to da dozvoli. Sada sam, naravno, recimo, evo, advokat jedan mi priča i kaže koliko sam branio
ubica, pa me zovu njihove majke i očevi. A meni je to fascinantno. Mislim, fascinantno mi je ta... Roditelji ne odbacuju decu kada su ubice. Tako je. Ali ako je dete homoseksualac, on će ga odbaciti. Jeste. Nažalost, tako je. Taj strašan pritisak i ključna reč kod vas koja se ponavlja pakao je dovelo do toga da jednog dana više niste mogli da izdržite. I to je dan kada ste rešili da prekinete svoj život. Jeste. Ležeći baš u toj sobi koju smo spomenuli. Ili možete da pričate o tome ili ne? Pa znate šta, sam razgovor na ovu temu i čak i sa prijateljicom je užasan. Ali ako želite da neko na vašoj priči nauči, neki roditelj, i da shvati da svoje dete, kako god da je, to je vaše dete, ja ga nemam i kako se stvari nikad ga neću ni imati, a to je tek dodatno što mi sad teško pada. Ali ako ga već imate, pa budite srećni samim tim što ga imate i negujte ga kao jednu biljku. Znači, to je takvo bogatstvo. Ja se sećam da sam tu ležao i doktorka iz Niša mi je rekla, ako ne možeš da spavaš uveče, bromozepam, ksalol, nešto, sad ne mogu sa sigurnošću, ali jedan od ta dva leka je bio, da popiješ. Ja sam onako ležao, sedeo na patos, vraćao se u krevet, sećam se, pustim neku muziku, ali bolje nije bilo. Nikako nije bilo bolje. Slike, traume, šta se sve dešava, nikog nema i ovo što ću sad reći je jedino što ga se u životu kaje. A to je taj pokušaj suicida ili samoubistva. To je jedina stvar što se u životu kaje i što je bukvalno za jednu osobu, ali moglo bi se reklo, poražavajuću u tom trenutku. Ko vas je spasao? Pa, drugarica sa kojom sam ja odvijao komunikaciju iz naselja je... Mi smo komunicirali porukama i ja sam njoj to veče pričao da meni nije dobro, da ne... I odjednom je komunikacija stala. I ona je mene zatekla sa penom u ustima. To je bilo uveč oko 10-11 otprilike u porodičnoj kući, 7. i 8. razred. I ona je došla do prozora, bile su spuštene roletne. I nije, to bi ona kasnije naravno rekla, ja u tom trenutku ništa ne znam, ali mi je kasnije rekla da nije ušla odmah, nego da je kucala na taj prozor, kad je videla da niko ne izlazi, da ja ne izlazim, da se ne javljam na telefon, ona je ušla i zatekla me sa penom u ustima, gde je odmah alarmirala moje roditelje koji su u susednoj, kako da kažem, sobi preko puta bili, gde su odmah oni, kako mi je ona tad ispričala, kazali šta je to bilo, kako je to društvo, ja nemam nikoga sem nje. Znate, ja nemam nikoga sem nje, jedile ono što mi dolazi. Opet poricanje. Ma poricanje, kako je to društvo, da li da zovemo hitnu pomoć, to mi je ona prišla, kako da li da zovemo, i onda su zvali hitnu pomoć, došli su iz hitne pomoći i tad su me prebacili prvo na ispiranje, a potom na odeljenju psihijatrije. Jer to je prosto... To je ustaljena procedura, pokušaj suicida. Ali je... Užas. Ko vas je posetio, Stefane, na odeljenju psihijatrije dok ste se lečili? Jednom je došao tata. Za 15 dana, koliko sam tu, jednom je tata došao. I to bolje da nije došao. Izveo me je, ali samo ću reći bolje da nije došao. I opet sami? Da. Međutim, to, vi kažete, to je jedina stvar zbog koje se kajete. Jeste, to je baš onako stvar koju se kajem i koju nikome ne preporučam, nego nikada niko to ne treba da uradi. To je nešto što nema poslednje, to nije poslednje, to je nešto što niko nikada ne treba da uradi.
da digne ruku na sebe. Nikada. Jer niko nije vredan toga. To ja sada sa ove perceptive. Čak ni roditelji. Čak ni roditelji, ali niko nije vredan toga da dignete ruku. Život je jedan i život je lep. To mogu da kažem. Da. Iz te neke tačke zbog koje se kajete, ali iz ovog nekog zaključka da je život lep. Stefan je, to samo on zna kako, skupio snage da ipak pokuša da na neki način objasni toj okolini, ok, vreme je da me prihvatite onakvim kakav ja jesam. I onda je stupio u kontakt sa medijima. Izabrao je kao dete iz Kuršumlije, kao klinac iz srednje škole, izabrao je magazin NIN. Stupio je u kontakt sa urednicom Vesnom Ališić. Vesna je rekla da će se napraviti priča i koleginica iz NIN-a, Tanja Nikolić-Đaković, je uradila priču sa Stefanom. Stefan je tako preko NIN-a rešio da svima saopšti. Jeste, ja sam homoseksualac i šta ćete sad? Svi su otpisali mene, otpisao sam i ja njih. Ovo je moj jedini način da saopštim roditeljima ko sam. I svima ostalima koji su nagađali. Prestaće mnoga pitanja. Tati će biti jasno da nikada neću dovesti devojku kući. Pa vi reagujte kako hoćete. Ja više ne mogu. Meni je tolike godine užas. I kad ova priča izađe, ničega me neće biti strah. I sada ne prođe dan, dva, da ne plačem. Moja depresija posljedica je toga što nisam znao ko sam, a onda, kad sam shvatio, zato što sam. E sada, sve ono što ste govorili o meni, e to je to. Svidelo se to nekome ili ne. Svima njima svakako ne može da bude teže nego meni, sve te godine. Ni dan predaha od petog razreda osnovne škole. Tu ste, a oko mene niko. Rekli ste za NIN, Stefan, jednu rečenicu, moja depresija je posljedica toga što nisam znao ko sam, a onda zbog toga što sam. Tako je. Pošto je magazin NIN su preneli i ostali mediji, pa se to čulo? Pa to se čulo zato što je to tog dana preneli lokalna televizija, ne samo ostali mediji. Ostali mediji su naknadno, ali tog dana je lokalna televizija to prenela. Ja ništa nisam znao. Da vam kažem, ja sam znao da je ovo NIN, bila je okej. Ja sam, onda se dešava jedno čudo. Okej, govorili ste, peder je, pa dobro, ja sam zvao, ja to jesam, šta je sad problem? A onda se dešava pritisak okoline koji je bio i na moje roditelje. Tada su i oni doživjeli, tata je doživljavao na posao. Ne mogu reći onoliko koliko sam ja. Toliko stvarno nije niko i neću skromno da zvučim, ali je doživeo na posao da jedan delić onoga što sam ja proživeo mu se desi, a to je ono što je bilo u vidu nakon tog NIN-a i nakon te lokalne televizije da su mu govorili, recimo mi smo ubrzo trebali da slavimo slavu, da neće dolaze što ćemo mi kod tebe u kuću kad imaš sina pedera. I tako u tom smislu i pod tim uticajem okoline on je došao sutra dan s posla nakon izlaska NIN-a. Bili smo svi u kući. Ja mislim, ne da mislim, nego ja znam da sam ja, to je znači bio moj, da, okej, izvolite, ja to jesam, sada ćemo o tome razgovarati, ići dalje. I veće mi je, znači šta, nikad mi nije toliko bio cilj, ne mogu kažem, mislim, ta podrška jeste bitni ključ roditelja, ali meni je cilj bilo da neko stane na put toj torturi. Međutim, pod pritiskom okoline, koja je bila surova, to je blaga reč. Surova je blaga reč. On je došao s posla i te reči koje su oni njemu govorili tamo, da ima sina pedera, da neće da slavi, da sam ja bruka za celu porodicu, da ne znam ja šta, dovode do toga da ja, hteo li nekto, indirektno mi se govori da ja napustim kuću, da prosto idem. Ja sam dve, tri stvarčice u kesi, suzama, mobilni telefon i sestra koja je bila između dve vatre, tako mogu slobodno da kažem. To je zima bila? To je bilo decembar 2011.
Ko bi to i mogao da zaboravi, u stvari. Decembar 2011. A gde vi idete u zimsku noć? Znači, vidi se prosto da... I govori mi se, ti nemaš ovde šta da tražiš, idi gde ti je bolje, obaveštavaju se, već počinju da zvone telefoni, tetke iz Novog Sada, strici iz Novog Sada, rođaci koji nismo ni znali, svi zovu sa komentarima, jao, sve nas je obruko, ovo je strašno. Jer vi vidite, neće ti... On je sebi potpisao smrtnu presudu. I tako, mnoge stvari. Ja onda sa tim par stvarčicama... Sestra koja me ispraća i na pola puta se vraća, u telefon zvoni, zove od kuće da se vrati. Ja odlazim ko u Niš. I tu noć sam prespavao na parku, u parku na klupici. Decembar mesec noć, vi spavate u parku na klupici. Decembar mesec, preko puta kabineta gradonačelnika, park u centru Niša. Ja prosto nemam gde. Ja zaista nemam gde. A onda... Kakva je to noć? Jeziva. To je jeziva noć. Prvo je hladno. Ja znam da tu sedim na toj klupici. Znam da se oko mene smenjuju ljudi koji... Parovi koji su srećni, ljudi koji su... Mislim, kako da kaže, pijani. Sve što nosi noć. A onda u tu podoba noći katastrofe, mislim. Šta s kojim mislima sedite na toj klupi? Šta da radim? Šta da radim? Ja ne znam šta, ja sad više stvarno ne znam šta da radim. I ja pišem poruku, ja sam prilikom odlaska na te terapije upoznao žensku osobu mojih godina koja je bila silovana. Maloletnica? Pa tada da. Tada da, maloletnica, ona je bila silovana i mi smo se upoznali u čekaonici kod psihologa, psihoterapeuta u Nišu, gde je ona tu hrabrost imala da je čak ispričala meni šta ju se to dogodilo. I ja njoj jedan deo. Tako smo se mi upoznali, razmenili još tada brojeve ranije i ja sam njoj pisao poruku. Odlazite kod nje? Ja njoj pišem poruke da li mogu uopšte, jer ona ima roditelja, znate, mislim... Ne mogu tek tako da upadnem kod nekog u kuću. Sutradan, nakon te noći u parku, ja sam se našao sa njom i njenim ocem. Kako ste prihvaćeni? Pa ja sam zato u prvom mahu prihvaćen u kolima lepo, ali kada sam došao tamo, dočekao me novi šok, ali potpuni šok, jer su, kako da vam kažem, oni mislili da im dolazi zet. I sećam se, njene majke spremila ručak, tu došli prijatelji iz sela. Oni su i prijatelje pozvali? Pa da, mislim, to je užas bio jedan. Ja dolazim tu, pa ne, ali to je meni sad, ja sam bilo da smiješao. Ja dolazim tu, sedam, i pošto je tamo kod njih, a to je kod nas, mislim, ali kažem, na naš kraj, obično da je taj glavni gost, kum, kako se kaže, sedne u čelo sobe, kako se to kaže. Pročelje. Tako to. Oni mene sedaju tu. Ja naravno ništa ne znam, jer kako da kažem, to meni nije malo mozgo. Ne shvatate vi da ste vi zet. Ma kakvi, ja kakav zet, mislim, ja došao od muke tu, jer ne znam gde ja spavam. Ja ulazim tamo spremljeno onako da se jede, da se pije, vino, rakija, sve, kako, mislim, da kažem, kako običaj naležaj, tako, sad tako da kažem. I samo u jednom trenutku svi me vidim odmeravaju. Ja mislim, to je posledica. Rekao, pa da, čuli su, pročitali su. Međutim, ne. Njena majka kaže, ti nam nešto slabo jedeš. To ja slušao, pa šta ću, ja moram, ja nemam gde. Umeđu vremenu zovu novinari, naravno, ja se stanem sa strane. Govore kako će stići pomoć, kako su oni pisali u Beograd tim organizacijama. Onda, nakon 3-4 dana, baba pročitala to, ja ustajem u kući katastrofa, mislim, u toj kući njihovoj. Sad opet ja obruko ustajam. Sad ste ovo selo obrukali? Sad sam i to selo obrukao, sad je katastrofa. Mislim, obrukao sam, jer su oni mene svude predstavili kao zeta. Vi se, Stefane, sada smemo i zajedno sa ovom publikom u nekoj ovoj tragi, komičnoj, gotovo burleskoj situaciji u kojoj ste vi upali. Međutim, vi ponovo doživljavate to da niste ispunili očekivanja nepoznatih ljudi u nepoznatom selu, u nepoznatoj porodici. Tako je, tako
Tako. Gde oni daju sebi za pravo da kažu da ste vi njih obrukali, jer su oni namislili da ste vi zet. Da sam ja njihov zet i to razglasili u čitavoj familiji, čak i tamo gde rade. Jer oni meni kažu, mi radimo na pijac, mi više nećemo moći da prodajemo robu na pijaci. Jer ta zet nam je to kako su oni peder ili kako su oni već javila baba. Prosto katastrofa. Pa mislim... Ali meni je sad smišao, ali zaista tako. Da vam kažem jednu stvar, postoji jedna dobra vest u svemu tome da je jedna baba pored sela u Nišu čita NIN. To je meni jako dobra vest. Kako tako? Negde moram to da primetim. Ali zaista, jeste. Njima rušim sad tu. Mislim, ali ne i ja. Ja sam se tu sklonio, meni je to bilo utočište. A oni su namislili svoj scenario, šta će reći svet? Šta će reći svet, selo? Mene, recimo, moja tetka iz Novog Sada zvala i pitala, nudila da mi izleči. Od čega da vas leči? Od homoseksualizma. Mm-hmm. Da nađe najskuplje klinike, jer ona to, znate, može. To se njom može, ona će da nađe najskuplje klinike i da plati lečenje, a onda, ma ne, tebe je u to neko uvukao. To je bio haos, znači, totalno rasulo u glavi. Međutim, tu meni sad zanima taj, vi ponovo sad upadate u nešto što ne možete da budete ono što ste, ne možete da budete ono ko ste i rešavate da se vratite, vraćamo se na početak priče, u tu malu sredinu, u Kuršumliju, u malu sredinu, imate tu odluku, e, okej, dosta, vratit ću se u moju malu sredinu i sada ću se nastavim da se borim, pa vi vidite šta ćete sa mnom. Prvo što ste, ono kad ste rekli u pripremi emisije, što meni je onako negde, ono kaže, mamilo osmeh na lice, jer ste vi, nažalost, na jedan jako težak način shvatili da nemate podršku svojih. Vi ste prvo, žargonski govoreći, zapucali kod predsjednice opštine. Kuršumlija. Tako je. U zgradi predsjednice opštine. Tad je medijski bilo, poznato. Medijski je bilo, pa da, poznato šta se dešava, kako se dešava, do nekle mere. Dobro. Ja odlazim kod nje. I? Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ona me tu prepoznala. A kako mi ne bi prepoznala kad je njen sin bio sa mnom od 5. do 8. razreda osnovne škole. Sa njenim sinom ste išli u razred? Tako je. Jer njen sin bio u grupi koja se nazivala Pederu smrdljivi i to. Tako je, tako je, tako je. Tako je, njen sin je bio u grupi i kako me ne bi ni prepoznala, jel te? A ne samo što je bila predsjednica opštine, nego što je bila i moja razredna starešina u prvom srednje škole. Ona predaje tamo i bila je razredna starešina koja, ne mogu da kažem, jer ja sam tamo stvarno, ja sam 2-3 dana tamo išao i više nisam mogao to da ponesem, ali joj je bilo i tekako poznato. Pogotovo nakon tih redosleda u srednjoj školi šta se dešavalo. Jel vam se izvinila zbog toga što nije reagovala kad je trebalo? Ne. Niti je to komentarisala. Ona je verovatno mislila da iskreno u tim trenucima to što je učinila jeste jedna ljudska i velika stvar. Šta je učinila za vas? Pa ona je za mene u tim trenucima učinila, dala mi je jednu ili dve socijalne pomoći preko Centra za socijalno i obezbedila smeštaj na mesec dana. I sad ste vi imali gde da spavate. Znači niste u parku, niste kod mame i tate, tamo ni ne možete. Napokon. Ali evo sad, napokon. Napokon imam gde da spavam, imam svoj mir, tu sam i ja ću se boriti. Jel to sad, ja stvarno tragam kod vas, za jednim momentom, nekim trenutkom kada vi skidate taj ruksak sa leđa, tereta, patnje, suza, bola, jel to taj moment? Moment ili nije još uvek? Ključni moment je zapravo bio taj, jesam bio nekih 3-4 dana u sigurnoj kući kod Vesne Stanojević. E, tu je bio zapravo ključni moment. Kada sam tamo video tako jezive stvari, to je, mislim, unakažene žene sa podlivima u gipsu koje ne smeju da plaču, a plaču i grle svoju decu. Evo i sad se tresem kad o tome pričam. I ja sam onda rekao, to je bio, taj moment je bio ključni moment. Vraćam se i borim se. Ovo nije borba za mene i za LGBT populaciju, to ste vi lepo rekli. Ovo je borba i za te žene i za sve koji bilo kakav vid nasilja trpe. Jedna od osoba koji je Stefano mnogo pomogla i pre nego što je napustio Kuršumliju, jer on kaže da kada se vratio u Kuršumliju, da je Kuršumlija bila konsternirana njegovim povratkom. Po povratku od grad bila je direktorka Doma zdravlja u Kuršumliji, specijalista opšte medicine, doktorka Uranija Petrović. Stefan nju često pominje kao veliku podršku u svojoj borbi da se izbori za svoje građansko pravo, za svoje ljudsko pravo, da slobodno živi, da slobodno šeta
i da slobodno diše isti kiseonik sa ostalim građanima Kuršumlije. Doktorka Uranija Petrović o Stefanu i njenom radu sa Stefanom govori za Život priče. Stefana sam upoznala pre 10 godina kao pacijenta. Došla je sa nekim svojim određenim tegobama u ordinaciji kod mene. U daljim kontaktima mi je pričao da je nailazio na mnogo nerazumevanja. Prvo od svojih roditelja, od svoje rodbine, od sredine u gradu. Savetovala sam ga i prosto sam mu više puta rekla znači, da živi svoj život i kakvom god da mu odgovara, da ne obraća pažnju na sredinu, da se kloni nekih, nekih negativaca. Tako da mislim da me u određenom pogledu i dosta i poslušao. Pa našao je nešto u meni gde može da se otvori i gde ima poverenje u mene da bi mogao sve da mi ispriča. Jer očekuje dobar savjet od mene. Prosto je našao osobu sa kojoj može otvoreno da priča i od koje može da očekuje neku podršku. Moja podrška prema Stefanu je pre svega podrška kao lekara prema čoveku. I prema njegovi ličnosti i prema njegovi opredeljenosti. Što u principu razumijem svakog čoveka. Tako sam razumjela i Stefana i njegovo opredeljenje. Jer lekar mora da poštuje ljudsko dostojanstvo i ljudska prava. Moje mišljenje je da je bio srećen i da je bio zadovoljen i uvek mi se zahvaljivao. Uvijek mi se zahvaljivao i uvijek je slao i poruke i pozove telefonom kada dođe ili pošalje mailom poruku na dom zdravlja, znači kad može da dođe na pregled. U principu mislim da je bio mnogo zadovoljen. Da, hvala doktorka. Ona je u nekoliko navrata rekla da poštuje vaše opredeljenje seksualno. Ja negde to moram da primetim i volela bih to i da negde naglasimo zajedno. Ja ne znam da li ste se vi opredelili da budete homoseksualac. Ja ću vam reći za moj primer. Ja se nisam opredelila da budem straight. Tako. To je jednostavno tako. Tako je. Tako. Verujem da je i kod vas jest. Tako. Jest. Jednostavno tako. Je tako, isto tako. Kao što je kod mene, jednostavno tako. Tako, je. Tako da nije stvar opredeljenja. Taj neki vaš inat koji se javio u toj konsterniranoj Kuršumliji vašim povratkom je rezultirao jednom divnom odlukom koju ste doneli. Ne znam odakle vam snage, a to je da završite školu, da se vratite u ekonomsku školu gde ste zlostavljeni, gde ste u suzama napustili tu školu i da polažete, znači da prijavite se u školu da polažete vanredno. Vanredno. Ni to baš nešto nije išlo glatko? Nije. Ja sam otišao, prijavio to direktorici tadašnje škole, tako je, ali i naveo da je prosto ta sada već medijski objavio da ja jesam homoseksualac, ja to jesam, i savjetovao da moja pređašnja iskustva su takva da ne bi bilo loše da školski policajac ili neko od njih bude tu. I? Međutim, ta polaganja su bila izuzetno mukotrpna, u smislu na polaganje, kao polaganje sam učio, ja sam izlazio, polagao ispite, ajde reći, u roku, malo je matematika bila problem, ostalo sve okej, kao i većini. I ste završili vanrednu školu? Da. I ne samo to, zaposlili sam i neke kurseve za novinarstvo i tako nešto. Dobro. I kad sam otišao na jednom od polaganja, trebalo da se spustimo u kabinet, ja mislim da je kuvarstvo ili tako nešto, gde je masa učenika, onako izašla na hodnik, počela da skandira i nožica, srebrnica i ubi pedera. I to je bilo jezivo. To je bilo jezivo. Tu se pojavila ta razredna starešina koja vodi te vanredne učenike, gde je reagovala. Mislim, kako je reagovala? Utišajte se. Utišajte se? Da, tako je ona reagovala. Ja sam nakon toga otišao na konsultacije tog dana. Nakon toga i na polaganje, ali umeđu vremenu taj slučaj prijavio institucijama, jer mi je sad, znate, već bilo otvoren put da ja mogu, ja sam to što jesam i sada ja se borim, a ta borba znači prijavljivanje institucijama, zaštiti građana, poverili se za zaštitu ravnopravnosti i policija. Ja zaista moram da kažem da su u tom slučaju, kao i kasnije posle, kada sam ja u pitanju, adekvatno reagovao.
29. oktobra 2012. godine Stefan je došao u ekonomsku školu koju je pohađao tada vanredno da polože taj ispit. Desetak učenika u prostorijama škole krenulo je za njim, uzvikivalo je ubi, ubi pedera, uzvikivali su ubi za kolji da peder ne postoji. Na putu do zbornice dobija udarac. Međutim, ta njegova hrabrost i odlučnost je rezultirala time da je napad prijavio policiji, a svoje mišljenje o reakciji škole i preporuke uključuju se sada i druge institucije. Dali su poverenice za zaštitu ravnopravnosti, uključuje se i zaštitnik građana. Evo rezultata. Ekonomska škola u Kuršumliji je u septembru 2013. godine uputila zvanično izvinjenje Stefanu Radoviću zbog neprijatnosti koje je imao tog dana i obaveštava ga da su u školi preduzete preventivne mere i da će u buduće one biti na snazi kako bi se smanjila intolerancija i obezbedilo Stefanovo dalje nesmetano školovanje. I prvi put sada imamo da je škola u stvari reagovala na preporuku zaštitnika građana i poverenice, to je bio kabinet, samo da vidim tačan naziv, dakle kabinet poverenice zaštite ravnopravnosti Republike Srbije. To je prvi put. Škola reaguje i vi dobijate izvinjenje od vaše škole. Je to prvi put da vam je neko rekao izvinjavamo se zbog onoga što smo propustili da vas zaštitimo? Tako je, ali verujte mi, meni je bio cilj, meni je zapravo jeste cilj da se ovo, ne kažem nikome ne ponovi, ali što manje ljudi da ovako ovo doživi. Da prođe ovo što ste vi prošli. Bilo bi mi drago da i ta škola, ali i svi na tome nauči da kažu ne smemo više, pa to nije prosto u redu. Sad, da li se odnos prema vama poboljšao u toj sredini ili ste u stvari vi ojačali? I jedno i drugo. Ja moram da kažem i jedno i drugo. Prvo sam ja ojačao, što je meni najbitnije. Znači, sama ta borba, vratiš se, boriš se, u jeku svega ti se vraćaš kad te najmanje očekuju. Oni bi se on je proteran, jer ja sam se osjećao proteran iz Kuršumlije. E, i zbog toga, možda iz te neke vaše, tog što ste ojačali, iz te neke vaše želje, Stefan je rešio da se bori sa onima koji ga smatraju bolesnim. A čija se reč u ovoj državi čuje, ne samo Stefana, nego sve pripadnike LGBT populacije. Tako je jednom prilikom, dakle, tačnije decembra 2016. godine. Lično Stefan bio tema sednice Skupštine opštine Kuršumlija, gde ga je javno prozvao i vređao predstavnik Srpske radikalne stranke, Zvezdan Ristić. Poslušajte šta je predstavnik SRS rekao. Što se tiče direktorke Doma zdravlja, i para koje mi prebacujemo tamo u tom delu, ona svoj položaj koristi tako, što da kažem, nažalost, bolestnom licu, za mene je to bolest, ovo je tamo, novinaru Stefanu Radoviću, koji objavljuje njene članke s lažnim informacijama, daje sanitetsko vozilo da ide za Beograd kad hoće, s posebnim vozačem i posebnim vozilom. A ko je taj, možda vam jasno Stefan Radović? Homoseksualac, najpoznatiji slušao. Ovo što bi naši rekli, oni... Da. Da. Tužili ste ga i dobili ste spor. Pa da, to je sve u sklopu te borbe. Ja konkretno, mislim, gospodin Ristić je ne samo što je izneo takve monstruozne stvari, nego je zloupotrebio i stvari koje se tiču mog zdravstvenog stanja. Znači, on je indirektno pokušao da utiče na doktorku koju smo videli, ali i generalno na lekara u Srbiji, da se meni onemogući pregled kao svakom čoveku. Prosto. Znači, svojim govorom. On je to mogući. Samo da vas ispravim jednoj stvari. Nije pokušao indirektno. Pokušao je direktno. Tako je. I nije to ni direktno. To je zloupotreba političke moći. Tako je. I kada sam pogledao snimak, bio sam blago rečeno šokiran. Samo da vidimo se ovako, ovde je presuda, dakle, u ime naroda. Apelacioni sud u Nišu je potvrdio presudu Višeg suda u Prokuplju, doneto je u novembru prošle godine i ovom presudom se potvrđuje da je Zvezdan Ristić, Srpska radikalna stranka, izvršio radnju diskriminacije po osnovu seksualne orijentacije i uznemiravanja i ponižavajuće postupanje. Sud ga je proglasio krivim. I zbog toga je morao da plati 36.000 dinara. Je li vam platio?
Pa da vam kažem nešto iskreno, on je to platio advokatici, to su njeni, kako da kažem, troškovi. Meni nije platio ništa, ali u planu smo da pokrenemo novu tužbu za naknadu štete i ja planiram taj novac koji dobijem u neke humanitarne svrhe, jedan deo novca da dam. Vidjet ćemo šta će, kako je to biti. Vi živite od socijalne pomoći trenutno, planirate da deo od vaše sudske odštete za to humanitarne svrhe? Da, tako je. I sad mi je onako u planu, baš sad moj advokatic je rekao da to bude za psihološko negde savjetovanje. Pomoć i podršku. Tako je, pomoć i podršku nekome kome je to zaista preko potrebno. Jer čudna je ta stvar koliko... Odakle u vama to? Vi čitav života niste imali ko da vam pomogne, a imate želju da pomognete drugom? Jo, ja redovno pomažem. Ali stvarno redovno pomažem i volim. Mislim, pomažem. Volim ljudi kad mi neko pita za nešto i da usmerim. Mislim, pomoć se ne ogleda samo novčano. Ali da usmerim negde, da šta, recimo, jako puno LGBT populacije, ali i žena koje trpe nasilje. Pomoć je Stefani, onaj zagrlje koji ste vi dobili. Tako je, tako je. Mi se jave i onda ih ja usmerim na, recimo, Vesnu Stanojević, na Sigurnu kuću u Nišu, pa ih spojim. Pa one, verujte mi, su toliko srećne i zadovoljne da taj njihov osmeh je nešto što se uvek pamti i meni da onako bukvalno snagu daje. Tako da... Pričali smo večeras, roditelji i nastavnici su prve osobe koji ima negde dužnost i koji moraju da prihvate različitost svoje sobstvene dece, naravno, i svojih učenika. Da razumeju, da podraže. Jedna od njih i govori za život priča je i profesorka psihologije, docent doktor Kristina Brajević-Car. Poslušajte je, ovo je savjet kako treba da se ponašamo. Zašto ne bi imao podršku roditelja? To je prvo pitanje koje bih ja volao da postavim roditeljima. Zašto uskratiti tu podršku kada već roditelji sami znaju koliko je društvo nespremno za to i sa koliko izazova će se svakako njihova adolescente, sutra odrasla dete, suočavati tokom svog života i mislim da je to neka minimalna podrška koju su dužni da obezbede svom detetu. Moramo da smestimo fokus, odnosno prioritet unutar psihologije njegovog deteta, a ne unutar psihologije zajednice. I ono što je problem je što se taj fokus često pomeri tamo gde ne bi trebalo da bude, a to je da su, ne znam, komšine procene, šire porodične procene i očekivanja budu važnije nekad od onoga što naše dete jeste, odnosno od realnosti. Mi ovde ne pričamo o tome da dete ima opcije da bude jedno ili drugo. To je njegova realnost, to je njegov identitet, to je pravo na egzistenciju. Znači, to nije pitanje seksualnih preferencija, to je pitanje identiteta. U ovoj vašoj i teškoj priči, u nekim momentima smo eto svi zajedno i nasmejali, ima nekih dvostrukih tasova u toj vašoj priči, pa tako se desilo u jednom momentu, to da mi samo da mi kratko kažete, da čovjek koji je poznati srbijanski političar, koji je, pa kako da vam kažem, on je čuveni homofob, čujem vas da znate o kome se radi, jeste, Palma je u pitanju, koji pripadnik LGBT populacije naziva bolesnim ljudima javno. Onda stoji iza toga što je rekao. Onda uopšte ne shvata i neće da shvati da time krši ustav koji je najviši zakon ove zemlje. I onda vam je Palma pomogao. Jeste, u jednom segmentu života. Isti kod njega, kuc, dobar dan. Kod njega sam porukom. Pa znate šta, morate da se borite i da te ljude doživljavate kao svake druge ljude. Jer ako mislite da se borite... Oni jesu kao i svaki drugi ljudi. Upravo tako. Ali to je problem, ja to znam, ali je problem većine što kao svaki drugi ljudi. Dobro, što ste pisali Palmi? Ja sam Palmi pisao, ja sam u to dobe nisam imao ništa da jedem. I prosto bio sam onako, mislim, nemam šta da jedem, nemam gde, nemam šta, to je bilo jedan period. Ja sam njemu napisao tako jednu ljudsku poruku. Što ste njega izabrali? Pa ne znam, eto iskreno da vam kažem, ne znam, ali prosto ne znam. Ali zaista ne znam. I uglavnom, on je nakon 5-6 minuta kontaktirao me, valjda neki njegov PR, neki njegov, valjda kažemo, čovek, koji je rekao, možete svratiti u tom i tom objektu, reći da on je zvao već tamo, ručati i sve to, a ako želite, bilo je 7 dana da mogu da boravim u jednom hotelu u Jagodini. I sam tamo ručao, nakon toga 7 dana bio u tom objektu tamo. Jeli ste u njihovom trošku? Tako je, imao sam doručak, ručak i večeru. I to mi je to... U tom periodu sam sređivao socijalno. Jer bez obzira što ja nemam
ni posao, ni ništa. I su morali, naravno, papirologija je tu, ono, da. Pa se onda čeka, pa ne znam šta. I to je baš bio taj neki prelazni period. I ovaj, on mi je u tom pogledu pomogao. Znači, ovaj slučaj bi se mogao nazvati 3000 za Stefana. Tako je. Prije kako on to... Dobro, u ovom slučaju malo možda bilo više, ali to je to. Da, da pa dobro, tripo, tako da. Je pomogao. Kažite mi ovako sada. Jeste zavolili sebe umeđu vremenu? Ja sebe volim i obožavam. Naravno, ima, kažem, i tih ljudi koji su moj, recimo, terapeut, ona ne želi, naravno, javno. Ona mi je neko ko, znači, od 2011. idem kod nje, ko mi je ogromna podrška, sa kojom sam isto takođe stalno na vezi, jer zbog pritiska i svega toga, kažem, ostale su te neke traume koje ću sasvim sigurno imati celog života. Celog života. Celog života. I zato mi je, bilo jako krivo što je te traume, što je onu, što je tu ranu, jedan, taj Zvezdar Ristić, stavio so time što je pokušao da mi se uskrati i to osnovno ljudsko pravo odlazak kod mog terapeuta, koji bi za mene zaista bio koban na neki način. Kako je odnos sa mamom i tatom i sestrom danas? Pa, sa mamom i tatom, sa mamom se čujem telefonski, sa tatom nema komunikaciju. Nikakvu? Nikakvu. Sa mamom se čujem telefonski ponekad, a sa sestrom se čak i vidim. Sestra je, ona studira u Nišu, sad je posebno srećna, ima dečka. Tako da sad se češće vidimo i čujemo. Veli, generalno, sestra je tu neko koga stvarno mogu da pozovem, nekoga mogu da se oslonim. Među vremenu su se kao nove prijatelje, što u organizaciji, što mimo organizacije. Postoje i dalje oni koji imaju tu malo tabu o tome, ako me vide sa tom. I stvarno, ako vide nekog sa mnom, evo imam druga, recimo iz Kuršumlije, koji me dovozi na kontrole i to sve. Ja verujem da kad ga vidim, nije verujem, nego znam, dušno to neću da mi kaže, kad ga vide sa njim, on me on gej. Onda smo mi u vezi, znate. To je malo... Samo da vam otkrijem jednu tajnu. To uopšte ne važi samo za gej populaciju. Ja ako 2 puta 7 popijem kafu sa nekim, ja sam s tim u vezi. Tako da mante da je to vaša privilegija. Slažem se. To važi i za mene. Slažem se, apsolutno se slažem sa tim. Pa to jeste zapravo poenta. Poenta jeste da se LGBT populacija uopšte ne razlikuje od straight populacije ili kako god. Znači, uopšte. Isto. Čak mislim da mi više nekako volimo. Jer mi kad se zaljubimo, mi nismo normalni, challenge. Tek tada. Ali zaista, ja sebe ne prepoznajem u tim situacijama, ali dobro. Tako da... Kada sve pogledate unazad, čega ste najviše ostali željni u životu? Najviše tih porodičnih trenutaka. Tog detinjstva i porodičnih trenutaka koji su mi uskraćeni. Znači, jednostavno detinjstva, odrastanje u jednoj porodici. Ne postoji idealna porodica, to nigde ne postoji. Ali nekako to okupljanje za neki praznik, rođendan, koja topla reč, zagrljaj, to i tekako. Vi znate da sad ovo gleda možda vaš i majka i otac? Da. I da gleda i vaša sestra. No... Sigurno neću reći ono što svi očekujete. Ali ću vas zamoliti da se obratite drugim roditeljima koji možda sada okreću glavu kao što su okretali vaši, koje ne možemo da probudimo, da se prave da spavaju. Dajte, kažete nešto tim roditeljima. Pa, dete ne treba prosto... Dete treba voleti, kakva god da su. Ako vidite da imaju problem, pa nemojte im odmagati, pomozite im. Roditelji ste. Valjda, to je nešto najlepše. Kažu, roditeljstvo je najlepše i jeste. I treba da nas ima što više i da to je sve okej. Ali to treba da nas ima, da, ali treba da nas ima sve više roditelja koji vole svoju decu, koji podržavaju svoju decu. Kada vide da dete ima problem, da je samo, pa to znači, koji roditelj ne može primeti da moj dete se osamostalilo, da pati, treba mu pomoći. Ja sad živim u Kuršumli. Ja sam tamo u Kuršumli, živim od socijalne pomoći, nemam stalni posao. Održavam jednu porodičnu kuću gde imam dobijenu sobu, gde živim, ali se slobodno krećem. Tu kuću održavam, znači šta znači, počistim, dvorište održavam, plaćam struju, vodu, sve od socijalne pomoći. Ne pada mi teško, sve to sa 10.000 dinara mesečno. Ali ne pada mi teško, imam svoju slobodu. Sad ću otići, idem da se prošetam do ovog manastira, ali ne da stojim i da plaćam. Prošetam do manastira, jednostavno, kao svi drugi ljudi.
I sada to mogu. Sada to mogu. Sada možete da živite kao svi drugi ljudi. Kao svi drugi. Ja ne kažem da nema tih manijaka koji ponekad nešto dobace. Ali dobace i ovde ljudima po svima. Vi ste debeli, vi ste mršavi. To su ti manijaci prosto. Ali svakako svoju decu ne, treba roditelj da neguje, voli, pazi i uvek, uvek ne postoji stvar zbog koje roditelj treba da se odrekne ili da ne bude u svoje dete. Ne postoji stvar. Hvala Stefano što ste govorili za život priče. Ja se nadam da smo negde neke stvari pojasnili, da ćemo poslati neke poruke i roditeljima i deci koja se nalaze u isto ovoj situaciji. I samo za kraj, samo da vas pitam još jedno kratko pitanje, vi ćete mi odgovoriti se da ili ne. Ili vam još uvek fali zagrljaja? Uvek. Zagrljaj fali svima uvek. Možda samo na kraju da malo rasvetlimo, da malo pojasnimo, da bacimo akcent na to kako se izražavamo. Ako govorimo o umetnosti, to je onda romantizam, nadrealizam ili možda dadaizam. Ako govorimo o političkim uređenjima, onda je to možda socijalizam, komunizam, a možda je negde i fašizam. E tako da nije homoseksualizam, nego je homoseksualnost. I ovo uopšte nije bila večeras priča o homoseksualnosti. Ovo je bila priča o tome da se roditelji neće odreći svog deteta ako je dete ubica i završi u zatvoru. Ali ako dete izrazi svoju homoseksualnost, onda će se odreći. Imam samo jedno pitanje za sve nas, a mogli bi da ga pretpostavimo unapred i da se kladim na odgovor. I dajte da se zajedno zamislimo tim odgovorom na pitanje koje ću sada postaviti. Da li se desilo ikada, igde, na svetu, u istoriji čovečanstva, da je bilo koje dete u pubertetu selo pred svoje roditelje i reklo: mama, tata, ja moram nešto s vama da razgovaram. Ja sam straight. Gledali ste Život priče.